Danijela Pavlović iz Golubinaca ponela je titulu đaka generacije u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić u Staroj Pazovi. Svojom posvećenošću, trudom i brojnim takmičenjima tokom 4 godine srednjoškolskog obrazovanja ostvarila je cilj koji je sebi zadala. Na svečanoj dodeli diploma maturantima istakla je da bi želela da upiše ekonomski fakultet u Novom Sadu. Trebalo je dosta truda i dosta vremena da se uloži. To su bili mnogo učenja, truda za takmičenje, za učestvovanje mnoga što smo išli na takmičenje i naravno za učešće na informatici na takmičenju. Dosta je truda uloženo, učenja mnogo vremena, odlaganje da ne idem napolje društva, ali isplatilo se na kraju. Je li bilo nekad i naporno i teško? Pa bilo je naporno i teško, ali nisam odustala, jednostavno bio mi cilj da budem odličan đak, da mogu kasnije da upišem fakultet bez problema. Najlepše uspomene su mi takmičenja, takmičenje iz poslovne informatike, takmičenje koje smo išli na MBS fakultet, na FIMEK, sve su to takmičenje i da smo se družili svi zajedno, upoznali nove ljude, navijali i uživali. Uvodnu reč napravio je direktor Vladimir Marinkov, poželevši svima sreću u daljem školovanju. Čestitao je Ognjenu Babiću, sportisti generacije, kao i nosiocima Vukove diplome, Katarini Gubečki i Andreju Simendiću. Imali su izuzetno velikih uspeha na takmičenjima. Tu su nam osvojene jedno od prvih 3 mesta na republičkom takmičenju iz principa ekonomije, iz poslovne informatike, na knjižanoj olimpijadi su osvojili jedno od prva 3 mesta, zatim imamo veoma uspešno učešće na takmičenju iz retorike i besedništva, tako da možemo samo biti izuzetno ponosni na ovu generaciju učenika koji su zaista jako dugo nismo osvojili ovoliki broj nekih velikih mesta na takmičenjima. Ekonomsko-trgovinsku školu Vuk Karadžić u Staroj Pazovi ove godine je završilo 110 maturanata.